tmavoprstý, božičný vileňak. Once there was a Christmas elf who did not have a name. Santa called him small one, mischief was his claim to fame. He always begged to go along on Santa's yearly ride. When Santa gently told him no, the little small one sighed. But if I take you with me, I know what you'll do. You'll mix up toys for girls and boys, your mischief through and through. I have all my helpers, besides you are too small. The sleigh is loaded down with gifts and there's no room at all. Little small one, little mischief, though you have no name, through your heart and not your mischief, you will gain your fame. Pakiri, jeste li spremni? He, mi pakujemo koliko ih brzo dodeš. Čujete li to, hvatači? Da, da još tako, svakako, okay. Važi se. Tako je! Hvataj! Imam ga! Imam ga! Da vas samo podsjetim da je badnja večer sutra. Nema mesta za detinjasto ponašanje. Jedva da ćemo imati dovoljno vremena da pokupimo i spakujemo ovogodišnju žetvu poklona. To jest, ako mali ne bude smetao... Uf! Mali, suviše si mali da bi se peo na visoka stabla. Rekla sam ti da se držiš nižih grana. Jesam! O, mali, bravo si sa mladica. Ti pokloni će tek biti spremni sljedećeg Božića. Isto kao i ja. Zašto ne pomogneš pakerima? Mogu ja to? Ja mogu sve... Treba li nešto da se uradi? Recite! Da, ima jako važan posao. Treba nam neki srećnik ko će napravi Sneška. Samo čekaj da vide ovo. Kladim se da misle da sam previše mali da napravim dobrog Sneška. E, pokazat ću im. Dve glave! To je baš smešno! Radio. Pa ja sam pravio Sneška i onda je to bio polarni medved u stvari. Pa to su glupa. Stari meda spava cele zime. Bez toboga ne nikada nećemo završiti igračke na vreme. A bez igračaka nema ni Božića. Neko mora da ode da kaže deda mrazu. O, čoveče, ovo će
nego sasvim rastužiti. Ne bih volao da ja budem taj vilenja koji će morati da kaže Deda Mrazu da Božića nema. Zašto me gledate? Ajde, ajde. Mali? Šta kaže? Biće sve u redu. Ništa ne brini. O Bože, i trudi se da ne praviš više probleme. Nego šta, gospodine, neću vas izneveriti, nema šanse. Ja ću biti najbolji vilenjak jednog dana. Ići ćemo zajedno svu rada, delimo poklone. Sjajno! Bože, kakva zbrka. Treba će mi sva vaša pomoć ako ćemo ovo da sredimo pre Božića. Računam na sve vas. Podiži! Tadino! Ima i dalje još toliko toga da se uradi. Ne brini, stići ćemo na vreme, bez malog. A gdje je taj mali gmizovac? Dao sam mu posao koji će ga držati dalje od nevolja. Nećemo da... Bravo, Beli! Proverio sam rast mahovine sa severne strane svakog drveta u šumi. Čudo jedno da je mahovina toliko vlažna. I šta još treba da se uradi? Šta treba? U kuži smo, mali. Mogu da vam pomognem. Znam jako važan posao. Zvarno? Potreban nam je glavni tester. Čoveče, glavni tester zvuči sjajno, da! Da, vrti se u desno kao i svi ostali. Vidim da si baš zaposlena. I takako, deda. Radim sve važne stvari. Eto, proveravam kape, onda brojim noge irvase da vidim da li su sve tu. Čak sam našao i dve identične pahulje. Ovi Beli nije zadovoljan. Važno je da se ti trudiš. Tako mi, brade, ovo će biti divan Božić. Imamo najveće i najbolje igračke do sada. Najlepši pokloni. Zar to nije pravi duh Božića? Pa valjda. E pa, ovo je baš sjajno. Mi moramo da radimo duplo brže, a mali se skrno oglupira. Da, on je polamio topogan. Kako to da mi moramo da popravimo? Da, on je previše mali da bi bilo šta korisno radio. Mali, imam veliki posao za tebe. O, Bože! Deda Mrazi, vidimo se posle! Treba da isplancaš zvona na sankama da zveckaju kao da su nova. Evo, sada zvuči mnogo bolje. Eto, Deda Mraz će biti tako zadovoljan kada čuje kako sam mu izglancao zvona na sankama. Možda će Deda Mraz da bude toliko zadovoljan da će mi dozvoliti da se vozim u njegovim sankama. A mogao bi da radim ono što radi i Deda Mraz. Hojmo donere, hojmo bicene, hojmo desene. Ja ćem bo... O, što je ovo? O, Bože. Ah!
I onda je veliki polarni medved skočio na mene i... Eto opet on sa polarnim medvedom. Ali istina je. Kako to da si ti jedini koji ga je video? I on ga je video? Da, da. U stvarno? Da. On ga je video? Eto, baš kao što sam i mislio. Ko je starije? Možda mali stvarno govori istinu. Nemamo vremena da sada to istražujemo. Ukoliko ne prestanemo sa ovim glupiranjem, nećemo stići da završimo pripreme za Božić. Ali šta ćemo da radimo sa njim? Trebaće mi čitava godina da zakrpim sve čarape. Nemoj da si tužan, pokušali smo, pingvinčiću. Reci kako se zoveš. Ti izgleda nisi odavde. Mora da si usamljen. Ej, zvaću te usamljeni. Usamljeni, cepko se zove cepko jer cepa drva, a mašnica je najbrže u vezivanju mašnice na poklonima. Ja sam mali jer uvek radim male poslove. E, ovo je baš bez veze, svi su otišli da biraju božićnu jelku, a mi sedimo ovde. Ma ko šiša glupave čarape? I ko šiša ovu? Šta to radiš? To je Beli? To je polarni medved? Ej, pade mi na pamet jedna ideja. Završili smo! Biće iznenađeni kada vide da smo tako brzo gotovi. A posle toga možemo da pitamo Deda Mraza da te odveze kući. Idemo da im pokažemo. Ovamo! Kako vam se ovo sviđa? O, pronašli smo predivnu božićnu jelku. Sva sreća te, mali, nije tu. Da, i šta može da krene naopako? Samo čekaj da momci ovo vide. Vidjet će kako sam pametan. Možda ću dobiti pravo počasno ime u sve pohvale. Ime recimo kao čarapku ili zakrpić ili možda... Spasavaj se ko može! E, šta se dešava? Igrate žmurke? Ko je to? Da pogađam! Kakve velike uši i zube imaš! I kako ti je veliki nos! To je Beli! Zdravo, momci! Pretpostavljam da su ono bile naše čarape, a? Da malo više pažnje obraćaš na posao koji radiš, možda bi nešto i postigao. Ali... Aj, vidite da sam bio u pravu za polarnog medveda i stvarno sam se trudio. Nema svrhe. Ništa mi ne ide kako treba. A
Ali na šta ja mislim? Idemo da razgovaramo sa Didom Razom. On će znati kako da to odvede kući za Božić. Deda Mraze! Deda Mraze! Alo! Ej! Južni pol! Tu živiš? Pa Deda Mraz baš tu da preleće. Kad budeš video onaj pol, znaćeš da si kod kuće. Mali, znaš li ti nešto o ovome? Moj usamljeni prijatelj, izgubio se. Žao mi je, mali. Ali... Sada je badnje veče i nemam vremena da pričam sa tobom dok ne prođe Božić. Najveće i najbolje igračke za najveći i najbolji Božić, kao što je Deda Mraz i rekao da će biti. Rekao sam da ću te odvesti kući za Božić i to ću i da uradim. Ajde brzo, nemamo puno vremena. Upamti, budi miran i pomislit će da si nečiji poklon. Vola bih da si moj, mnogo si mi drag. Jesi li rekao nešto? Let's go! Idemo! Merry Christmas, everyone! Srećen Božić svima! Izgleda da ću ja sa tobom kući. Pa to je dobra ideja. U nevolji sam. Velikoj. Radi da nikada ništa ne zaboravi, zato je on Deda Mraz. Sad će da se spusti niz dimnjak, kao ni s tobogan. Kada bi samo mogao da uradim nešto za njega pa da bude ponosan na mene. Usamljeni, gde si? I vrati se, to je pogrešan pol. O moj Bože, nema dva poklona, ovo je strašno! Ej, gde su njihovi pokloni? O ne! O! Deda Mraze, vrati se! Zaboravio si nekoga! Moram nešto da smislim, ili će ostati bez poklona? Ej! Ovo će biti sasvim dobro. Malo. Ovo izgleda sjajno. Ovo je divno. Srećan Božić. Na
Nadam se da nisam zakasnio. Šta je ovo? Moje da je Deda Mraz za ovo doneo. Pa, nije. Ovo su vilenjačke čarape. Što ti tražiš ovde? Mali, smrzao si se, pa gde su ti čarape? Žao mi je, hteo sam da pomognem. O, jadni moj. Sve vreme smo malog gurali u stranu, jer je previše mali. Sada njegovi plavi prstići će nas podsjećati da stvari ne moraju biti velike da bi bile važne. I od ovog dana pa nadalje. Svi dečaci i devojčice će se na božićno jutro buditi i pronaći će čarapu koja je ispunjena malim i predivnim stvarima. Onih što je izabrao, ispakovao i okačio, plavoprsti. O, Bože, novi posao i novo ime! Plavoprsti! Hey, Srećan Božić! Srećan Božić svima! Koliko vas ima! Ulog je tumačili Jelena Kovač, Fuad Tabučić, Biljana Kovač, Đurđa Pavlović, Radmila Jeremić. Obrada zvuka Goran Radivojević. Režije sinhronizacije Nikola Marković. Obrada TV Kanal D.